kakav bi vaš odnos sa ostalim vlasnicima klubova u Premier ligi, na primjer, sa Abramovićem? Fantastičan je Abramović, ima sliku moju u kancelariji. Ozbiljno. On, kad je došao, da mi pričam i to, mogu da pričam tri dana o tim stvarima. Kad je došao, prvu utakmicu njegovu koju je igrao, kad je kupio Chelsea, bila je protiv Portsmouta, bili smo u Premier ligi onda. I on, ja dođem, obično dođem ranije u board sobu, to je zakon u Engleskoj, nije zakon nego red, da imamo svi večeru pre utakmice i da su pozvati tim protiv koga igramo i njihovi imaju 100 od 15 mesta i tu pozvame druge goste, gradonačelnika ovog onoga šta ja znam i neke prijatelje i tako. Tu imamo večeru i ja dođem tu utakmicu ranije, 5-6 minuta nego obično i ostavim svoj, uđem unutra u bord sobu, dostavim kaput i onda odem, nema vas, da odem u marketing da im šta se radi, koliko prodato karata, šta ima novo, koliko, kakva su ove problemi ako ima neki i tako. Uđem unutra, kaže meni Džan, ovaj koji je na vratima, kaže, gospodine Čerman, kaže, tu su unutra pet ljudi, svi stoje u ćoškovima, šta rade tu, ne znam. Ake ja uđem unutra, oni su i ovako, neki rovati, Rusi neki stoje. Ja kažem, momci, šta vi radite ovde, ovaj jedva pola ruski, pola, kaže, gospodin Abramović, protekcija njegova, razumije. Ne. Nema ovde protekcije. Ako gospodina Abramović se boji nečega, onda nek ne dolazi na utakmicu. Kako protekcija, sedimo onim ložama tamo, one zgrade, ako neko hoće sa snajperom da ubije njega ili mene ili nekoga, šta tu? Reko, nema to, kod nas nema u Engleskoj, molim vas, ja se vraćam nazad za 3 minute, kad dođem nazad, hoće da bude soba čista bez vas. Ništa protiv vas nemam, ali ne možemo to u Engleskoj. On je, okej. Dođem nazad, kaže, Džano, otišli su. Na poluvremenu Roman dođe, teško engleski dovede nekog da prevodi, da mi se izvine, kaže, to je naš, kaže, zakon, kaže, ovo je moja prva utakmica, izvinite, kaže, Čerman, nije to ništa bilo nešto protiv vas ili protiv vašeg kluba, nego to tako mi radimo u Rusiji. Kaže, nema ovde da se brinete, ovo, ljudi volu fudbal, ovde ste dobro došli, razumeš, sa, kao sa velikim timom i to, jedino nećete dobro proći ako izgubimo, tako da znate. On se nasmeje. Pobedili su nas sa 2-1. I posle ga ja vidim u Dubrovniku, on sa jahtom tamo prolazi i stane tamo i vidim ga. Ja kažem, šta je, gde su, ide, šeta ulicom, ono, na Stradunu, ono, kako ljudi... Puno, bez puno, bodyguarda. On, nema, rekao, gde, nema nikoga, on se smeje, kaže, nema, kaže, to je bilo. Onda priča ženi, kako je to bilo njegovo i tako. On je sad imao ovaj problem ali, sa ali klubom. Ali je, da vam kažem, da je fantastičan kao čovek, karakter čoveka. I pomogao je puno stvari u Engleskoj. Meni je žao to što mu se desilo, ali on će za 1 euro, za jednu funtu da kupi nazad Chelsea. To vratit će se. Samo pitanje dana, da. I jako je onako pravi je muškarac i čovek i nema sa njim, nema problema. Ja sam na zajam uzeo, jednog smo igrača uzeli na zajam, neka je bila ovo, ono, ja njega nazvao odmah, posle 5 minuta, oni su kazali, sve u redu, nema problema, oni bi rekao, nemojte se zebavati, to je taj, to je to.